Ćao, moje ime je Baja. Danas ću vam pokazati vežbu stoj na glavi, varijacije za ulazak u stoj na glavi kao i pripremne vežbe. U nekom od prethodnih videa možete videti najosnovniju i najbezbedniju opciju vežbe stoj na glavi za početnike. Svakako ću da napomenem da za ovu napredniju opciju vežbe stoje na glavi, morate biti fizički spremni, morate imati snažna ramena, gornji deo leđa kao i snažne trbušnjake. Ako nije tako, zadržite se na pripremnim vežbama jer svakako da je sigurnost na prvom mestu. Idemo da spustimo laktove i podlaktice na podlogu. Hvatam se za laktove tako da mogu da ocenim rastojanje između laktova. Spuštam teme na dlanove i za početak ću vam pokazati pripremnu vežbu za stoj na glavi. Uz udah se podižem na laktovi. Što sada radim? Guram, pritiskam podlogu laktovima tako da je minimalno opterećenje na glavi. Zapravo glavu maltene da ne oslanjam na podlogu, održavam težinu tela na podlakticama. Mogu da napravim dva sitna koraka, mogu da savijam jednu nogu, pa drugu ka sedalnim kostima. Znači mogu samo ovo da radim, pripremna vežba i sve vrijeme pritiskam, guram podlogu podlakticama. Pravimo pauzu u balasani, pauza je jako važna, čelo na podlogu, produžim izdah, produžim udah, ako idem dalje u položaj, ako imam dovoljno snage da se izvučem i da odvojim noge od podloge, to je faza u kojoj počinjemo da radimo uz zid. Dakle, u ovoj fazi vežbam uz zid. Kada imam dovoljno snage da mogu da podignem jednu nogu u drugu, u ovoj fazi vežbam uz zid koliko god je potrebno da bih potom u nekom trenutku ispravila noge. I dišem u položaju. Disanje je jako važno uvek. I sve vreme pritiskam podlakticama podlogu. Guram podlogu od sebe tako da je minimalno opterećenje na glavi. Uz izdah izlazim iz položaja.